Dobar dan, dragi moji, dobrodošli u još jednu promenadu. Današnja priča biće vezana za ono što ja u suštini najviše volim i što u proteklih 10 godina i pratim. U pitanju je kultura, događaji koji se tiču našeg grada, mi kao organizatori i sve ono što, kada je kulturna mapa Srbije u pitanju, Valjevo krasi i možemo slobodno reći Valjevo ima tu vrstu dominacije u odnosu na druge gradove, a u tome u prilogi govori činjenica oko svega onog što smo uspeli u proteklih koliko godina da organizujemo, koga da dovedemo, kakav koncert da napravimo i tome slično. Ono što je važno jeste da nam ide Dan grada. Za Valjevo najbitniji dan, a tada se zaista svojski potrudimo svi zajedno, naravno i mediji koji sve to prate, da zapravo sve to izgleda sjajno, da to bude prava jedna svečanost, a tako će biti i ove godine. Poseban trud je zapravo i svojstven ako uzmemo u obzir da protekle dve godine sve je išlo uz pomoć štapa i kanapa, čvrstog štapa i čvrstog kanapa, moramo reći, ako uzmemo obzir da ostali gradovi u Srbiji nisu mogli da se podiče time šta je sve organizovano u proteklih dve godine kada smo se borili sa koronavirusom. Ono što je jako važno jeste da će naši sugrađani imati fenomenalan koncert od 20 časova, o čemu se radi, naravno, saznaćete od mog gosta. A mi ćemo se u suštini malo baviti svim onim što se dovodilo u pitanje u prethodnom periodu, a to su neki događaji koji su bili najavljeni, pa se nisu desili, pa su onda građani pitali, ono čuveno, dobro, a gde su pare? Dobit ćemo odgovor, naravno, i na to pitanje. Pričat ćemo o tome koliko je zapravo bilo teško organizovati to sve u datim okolnostima. Kada uzmemo u obzir da organizacija i kada su normalne okolnosti, da ne kažem redovno stanje, i tada je teško, a pogotovo kada živite bukvalno dan za dan, sat za sat i ne možete negde da i potvrdite zapravo ono što ste zakazali, jer sve bude nesigurno. Nadam se da izlazimo iz tog perioda i da ćemo uživati ovog proleća i leta u sjajnim dešavanjima i da će kulturni kalendar, kada je Valjevo u pitanju, biti toliko pun da mediji neće moći da stignu na sve događaje koji su planirani. U svakom slučaju, gost stiže ubrzo i dobit ćete odgovore na sva pitanja. Dragi moji, vraćamo se ponovo u studio. Vaša je naša omiljena rubrika Šta si rekao, odnosno opismenjavanje u Edukativnom centru Bošković Đurić. Tako je. Pa da vidimo, draga koleginice, šta je to što nismo znali? Pravit ćemo se, šalim se, nikad se ne pravimo, mi uvek priznamo šta nismo znale. Tako da, evo, oho, šta je ovo? Razrogačiti oči. Razrogačiti oči. Dobro. Razgoračiti oči. Pa ja sam čula da neko kaže razgoračiti. Razgorači oči. Ja to kažem, nisi nekog mene si čula da kažem. Nisi pričala nikad razgoračio. Ne, ja kažem. Nego razrogačio. Ti si pričala pravilno, to jest govoriš pravilno. Pa dobro, ali obično kad sam ljuta ja razgoračim. Kako? Razgoračiš. Ma kakvi more. Sevam. Ljudi, ja se nadam da nećete imati prilike, dragi gledaoci, da vidite Marijanu kakva je kad razgorači oči, kako bi ona rekla. Pa, to se ne dešava često, ali kad se desi, baš ih razgoračim. Razgorogačiš. Ne znam više ljudi kako. Čitajte se ekrana, ja ovo ne mogu da izgovorim. Razrogačiti, eto. Tako je. Sve sam vam rekla. Idemo dalje, kaže. E, ovo su super stvari i mislim da smo ovo više puta ponavljali. Po neke reči, ne sve. Dakle, u nedogled, uvis, udalj, udesno, s desna, s leva, za svakda, za stalno, preko dana. Preko dana, preko dana, fali, to ćemo uvrstiti. Preko dana, to je naša reč, a moramo jednom ispričati ljudima šta je po sredi. Da, da. Da bi vama bilo smešno. Dakle, sve ovo kako smo pisali, ili kako ste pisali. Da, nije pravilno, dakle, u ide zajedno. Da, apsolutno sve je spojeno. Čak mi je i čudno ovo za svakda i za stalno. Vidiš, z desna, ne s desna. Da, da, da. S desna. S desna. S drvima. S drvima. Imam posao s drvima, radim s drvima. Radim s drvima i s ugljem. To ti ono,
S čime ćeš palačinke? S džemom. S džemom, e, bravo. S džemom. S džemom. A s čime? S čime i s džemom, da. Eto, sad vam je sve jasno, da pravila nema, pričajte. Ili tu su da bi se kršila. Tako je. Da se ne bi poštovala. Normalno. A mi smo tu na prvoj liniji vatre da možete da nas prozivate kako smo nepismeni. Jeste. A zapravo nismo. Vidite da mi u suštini simultano radimo. Da. Mi učimo zajedno s vama i to je akcija i reakcija. Ja mislim da je to to što jel se tiče... Jel s vama ili s vama? S vama. S vama. Nadam se da... Da, ovo je. To je to. To je to što se tiče rubrike. A idemo na tvoju omiljenu. Sad ćemo još malo ići na moju omiljenu. Pre toga nam naravno stiže gost i vidjet ćete šta ćemo da pričamo. Evo, dragi moji, vraćamo se ponovo u studio. Kao što sam prethodno i najavila, danas ćemo pričati o nečemu što je zaista pre svega važno za naš grad, a mi se zaista trudimo iz godine u godinu, bez obzira kakva je situacija, da dan grada protekne tako da imamo bogat program, da budu uključeni na kraju krajeva svi i da negde, ja ću dozvoliti sebi da kažem, da polako izlazimo iz ovog haosa kada je korona u pitanju i da ćemo moći normalno da posećujemo sve one događaje na koje smo na kraju krajeva i navikli. Danas sa nama gospodin Nenad Batjarević, član gradskog veća zadužen za kulturu. Dobro mi došli pre svega. Hvala i dobro vas našao. E, divno. Sada ćemo krenuti uopšte, ja ne znam od čega da počnemo, s obzirom na to da bez obzira na čitavu situaciju, Valjevo se trudilo kada je kulturni program u pitanju i ove protekle dve godine da ispuni neka očekivanja i da negde ne budemo u onom mrtvilu u kom su, moramo priznati, bili mnogi gradovi. Pa ja moram da kažem da ste prvi koji ste to, ne mogu da kažem, primetili, vjerojatno su još neki primetili, ali konstatovali. Hvala na tome i shvatit ću to kao kompliment iz prostog razloga, mislim kompliment ekipe sa kojom sarađujem, gradonačelnika i na kraju mene. Zato što je to zaista tako. Je li bilo teško? To je moje pitanje. Možda je ono kao nema glupih pitanja, ima samo glupih odgovora, ali prosto negde kada je kultura u pitanju, svi su tu bili napaćeni, uslovno rečeno. Pogotovo kad se organizuje nešto gde niste nikad sigurni ni sa datumima, ni sa situacijom koja će bude u datom trenutku. Bilo je teško i dalje je teško i bit će teško. Mm-hmm. Eto, to je onako pošteno, naravno, ne mogu sad da pričam nešto što nije istina, na kraju krajeva nema ni razloga. U suštini, svi segmenti života, a posebno kultura, čini mi se da su jako stradali u ovom prethodnom periodu, a konkretno ako pričamo o kulturi, mislim da je... Bila na udar, pa, da. Pa, hajde da kažem da je prva stopirana i da se, evo, posljednja relaksira. U smislu da polako svako na neke svoje načine kako uspeva i kako ume, pokušamo da izađemo iz tog nekog sivila, iz te neke pasive koja je bila zaista jeziva. A opet i u tom periodu, kao što rekoste na početku druženja, uradili smo mnoge stvari. Kad kažem mnoge, to svakako nije ono što smo planirali kada smo pričali pre recimo dvije godine skoro. Ali sve što je moglo maksimalno da se izvuče smo izvukli. Imali smo razne neke manifestacije, imali smo razne događaje, bio je i Abrofest, bile su razne predstave, bio je džez, bile su tešnjarske. Mm-hmm. Jednostavno u tom nekom periodu koji nas je zatekao i koji je zaista bio katastrofalan za, opet kažem, za sve segmente života, posebno za kulturu. Kad kažem kulturu, to se odnosi na društveni život. A kada kažem društveni život, to su neke manifestacije, to su neki skupovi ljudi. Znači jednostavno vi u takvoj, u tim okolnostima, sa merama koje su bile na snazi, koje su bile promjenjive svakako, ali su postojale sve vreme. Jako je teško napraviti neku priču. Jednostavno, jako je teško računati na neke dane koje bi trebali da budu onakvi kakvih vi zamišljate. Ali ono što je dobro kod Valjevaca, ja sam i to primetila, da nekako imamo njuh za te stvari kada ćemo moći nešto da uradimo. Jer kada vratimo film na tešnjarske večeri, može se slobodno reći da su one protekle super. Realno. Ne u puno kapacitetu kako smo mi negde navikli, ali može se reći, jer mi uvek volimo da se poredimo i nekako dobijemo uvek dobre rezultate, jer na kraju krajeva proradi inat. I organizacija koja pogotovo kada je kultura u pitanju, čini mi se, ide nama u prilog. Pa baš je tako. Zaista ste konstatovali ono što je, samo što je činjenično stanje. U suštini, ja moram da kažem da mi neću ništa novo reći kada konstatujem da mi nismo ni Novi Sad, ni Beograd.
I na kraju krajeva oni su priča za sebe i mi to nikad nećemo ni juriti i razmišljati u tom smislu. Ali ćemo se uvek truditi da ono što je u ovom trenutku i u ovim okolnostima moguće, da jednostavno damo najviše od sebe. Mislim da smo u tome uspjeli. Opet ponavljam da sad ne idemo onako u dubiozu da, ali sve što smo mogli da uradimo, uradili smo. Sa druge strane, jako je nezgodno planirati stvari. Ja sam opet, hajde da kažem, pričam u prvom licu, ali definitivno i ljudi sa kojima sarađujem i sa kojima smo onako na dnevnom nivou u razgovoru dosta slično razmišljaju. Jako je teško kada ne možete da računate na nešto. U smislu, vi morate da budete spremni i da sve to pripremate, pa sada ako se desi, desi. Ako se ne desi, šalili smo se. A tako je bilo, nažalost, evo, prva stvar koja mi pada na pamet je pravoslavna Nova godina. Mm-hmm. E pa, kad to govorimo i u redovnim, što se kaže, okolnostima, je teško nešto isplanirati, jer to ne zavisi samo od vas, a kamoli u ovoj situaciji. Pa da, ali morate biti u niskom startu. Zamislite situaciju sada, recimo, da kažemo, ok, nećemo se pripremiti za jazz, to sigurno neće biti. Mm-hmm. I mi ništa ne radimo, bavimo se tamo nekim, ne znam, ja, piskaranjem ili nekim pričama, što mene izuzetno nervira i trudim se onako na sve načine da ne budem deo te neke birokratije. Pa ne samo birokratije, nego te neke priče koja je onako klasika, ono baš preklasična. Tako da trudili smo se, kažem, da budemo spremni, jer zamislite da nismo to bili, a mogu je da se uradi džez. Pa to je onda najgora kombinacija. Onda je do vas. A onda vi morate da budete tu, pa ako se desi, desi. Džez je također bilo vrlo realno da se ne desi. Čak šta više, ja ne znam više ni kako smo ga napravili. U smislu, bilo je ono na 50%, u stvari to se izgovaralo 50%, a bilo je, mislim, ludilo potpuno. Ali, dobro je. Uvek će se naći oni koji će postavljati određena pitanja. Sad, koje najavljivanje nekih određenih datuma, koncerta i ostalo, bilo je, nije bilo, gde su pare. Da. E sad, konkretno smo imali, čini mi se, Dan zaljubljenih ili Novu godinu, šta je bilo. E sad, treba objasniti bilo samo ljudima kratko. Bilo je pravoslavna Nova godina. Jeste, da. Po kratkom postupku, jesu te pare uplaćene, nisu uplaćene? Pa naravno da nisu. Dobro. Naravno da nisu, taj novac je već, bilo je, ja sam negdje i video i ne znam s kim sam pričao u smislu tih nekih komentara, taj novac izvođaču koji je bio planiran u tom trenutku, naravno, ni da nije uplaćen i već su preusmjerene posle toga na neke druge aktivnosti, tako da to je apsolutno je onako, kako bih rekao, najlogičnije moguće prošlo u smislu da svi smo imali dobru namjeru, svi smo želeli da budemo jedan od gradova koji će napraviti neki događaj. Pardon, moram da kažem da i uz veliku pomoć gradonačelnika, koji je zaista čovjek koji je u svim segmentima, koji je uključen potpuno, koji, nebitno da li je kultura ili je infrastruktura ili da ne pričam sada koji segment života, zaista je uvijek tu i apsolutno se trudi da sa svima nama i učestvuje i pomaže pored svih obaveza koje ima. Tako da htjeli smo da budemo jedni od onih gdje će se nešto događati, a negdje se neće događati. Mm-hmm. Kada je, konkretno, pomenuli smo sada tu Srpsku Novu godinu, plan je bio da nastupi Samardžić Željko. Mislim da je bio odličan izbor kada je taj datum u pitanju. Pazite, izvođači tog kalibra i tog tipa, da biste angažovali 31. decembra, potrebno je mnogo više svega. Mm-hmm. Nego što je to bio slučaj recimo za 13. januar. Onda smo procijenili da je bolje da imamo mnogo boljeg i da kažem većeg izvođača, to je čovjek koji, ja ne znam da li postoji neka arena na prostorima bivše Republike, odnosno bivše Jugoslavije, koju on nije napunio. Tako je. Evo sad stvarno pokušavam da se sjetim svih onih klipova, ne znam koliko ih je radio. Iz više puta čak. Da, ne znam koliko ih je radio u Beogradu samo. Zaista ono preko, ne znam, 5-6 sigurno, Zagreb, Ljubljana, Skoplje, Sarajevo, mislim čak i Koševo da je bilo. Mislim, glupo je sad uopšte da nabrajam njegove uspjehe, nije to ni tema, ali hoću da kažem da suština priče je izvođač tog kalibra. On je, ja mislim, 31. nastupao, da li je bio Split ili tako nešto. Mm-hmm. 31. decembra i bila je neka 3-4 puta, ne znam više koliko, veća cena nego što smo mi imali kao ponudu, odnosno planiran je taj neki budžet koji smo opredelili, odnosno htjeli da realizujemo za
13. januar. Tako da iz tog razloga imamo na kraju krajeva i neku tradiciju upravljanja Srpske nove godine i sve to kad se skocka, opet bolje da bude zvezda tog kalibra 13. nego 31. da imamo, ne znam, sad da ne licitiram. Tako da to je bila ideja. Bukvalno do, ne do dan, nego do nekoliko sati, ja mislim, pred nastup bili smo optimisti, pratili sve šta se dešava, zaista hteli da budemo jedni od onih koji će da imaju događaje. I znate kako, mi smo jako čudan narod i jako čudna, da ne kažem država ili grad, u suštini ako... Mentalitet. Pa mentalitet pre svega. Ukoliko sjedite i pravite se ono da kao nešto radite, to nije dobro. Ako se trudite da budete u grupi sa onima koji imaju... Rizikujete zdravlje. Rizikujete mnogo toga. Pa onda i to što ste rekli. Tako da ja uvek biram da budem ovaj drugi. Na kraju krajeva i kad sam se prihvatio i ovog posla i generalno nekih stvari koji sve ovo nose, vrlo svesno sam odlučio da izađem iz te neke svoje zone komfora. Mislim da svaki čovjek treba da u jednom trenutku vidi, što bi se reklo, vidi od čega je. Tako da ako imate neke ideje, ako imate nešto što treba da se dogodi, mislim da treba da date sve za to. Eto, mi trudimo se da tako bude. Kad smo kod budžeta, skupo gorivo, skupo sve živo, kultura je uvek nekako, ja ću reći, pa poslednje rupa nasvirali kada je naša zemlja u pitanju, jedno je govorim to samo za Valjevo, to je opšte poznato, nažalost je tako. Te manifestacije koje organizujemo su negde i promocija samog grada, a i prilika da se zaradi. Da li mi imamo novca da organizujemo u budućnosti, idu nam i tečanske večeri i jazz festival i tako dalje, kako ćemo, da kažem, finansijski izdržati čitavu priču ako uzmemo u obzir da cene skaču i da je sve poprilično skupo? Jako teško. Jako teško, ali uopšte ne želim da ovo sad zvuči kao neka fraza. Mislim, ja ništa novo neću reći ako kažem jako teško, to je jasno i lajku. Međutim, postoji jedna druga stvar, a to se zove, koja se zove želja da date sve od sebe, da i u takvim okolnostima vi probate da izvučete maksimum. Mi smo, recimo, prošle, pomenuli ste sada budžet, mi smo prošle godine, kada smo, pa mogu slobodno da kažem, uspeli da realizujemo te tečnjarske večeri koje su takođe bile onako vrlo više, mislim, izvesnije bilo da se ne dogode nego da se dogode. Raspolagali, koliko se sjećam, sa nekim budžetom od oko 5 miliona, čini mi se 5,1, tako nešto, da je bilo, što je pritom sa rebalansom koji je urađen i tako dalje. Znači, planirano, odnosno odvojeno je bilo još i dosta manje, što je duplo manje i više nego duplo u odnosu na neke prethodne tečnjarske večeri i tako dalje. A opet imali smo program koji je, ne znam, imali smo najboljeg pop-rock izvođača koji 22 godine nije bio u Valjevu, Momčila Bajagića, koji je najskuplji trenutno od svih mogućih ponuđenih, hajde da kažem, mislim, realno živa legenda. Došao je u Valjevo posle 22 godine. Imali smo i bend koji je u ovom trenutku vjerojatno najkomercijalniji kad pričamo to tako, Lexington, kad pričamo to nekoj drugoj varijanti koja je takođe na tržištu iziskuje neke ozbiljne zahteve, posebno u tom trenutku i da ih angažujete, jer to je sredina leta, onako početak augusta kad su najangažovani, početak sezone, mi nemamo novca, a hoćemo najveće i to je sve teška priča. U suštini, protegni se koliko si dugačak. Pa protegni se koliko si dugačak. Ja sam ne bi pričao na koje načine smo uspjeli da ih dovedemo, jer bi bilo nepristojno sa moje strane, zato što opet ne bi da pričam u prvom licu, ali zahvaljujući konekcijama. Pa možemo to tako nazvati i zahvaljujući pre svega celokupnoj ekipi, ljudi koji radili na tome na čelu sa gradonačelnikom, uspjeli smo da napravimo, kao što rekao ste malo pre, ja mislim, dobar posao. A definitivno je ove godine, onako sad, kad ne bih se vraćao, više volim da pričam u napred nego u nazad, ali definitivno je ove godine velika želja da napravimo još korak iznad. Dakle, od 5. do 10. je otprilike, reći ćemo, preliminarno. Preliminarno, baš tako. Uvek su tešnjarske bile, i prošle godine, ako se sjećate, bilo je da li su 10. da li su 11. pa što ste ih vratili, što ste ih pomjerili. Uvek su bile prva nedelja, odnosno od prvog vikenda avgusta. Da li to bude 4., da li to bude 3. ili 6., nevažno. Znači, u suštini trudit ćemo se da nastavimo sa tom tradicijom da budu od prvog vikenda avgusta.
onda da se dotaknemo džeza i onda da se vratimo na nešto što nam je sad najbliže. Hajmo prvo džez, te oktobar, te maj. Ima raznih je tu turbulencija bilo kada je čitava priča oko džeza u pitanju, ali da ne mračimo, nije to emisija, ne služi da se mrači ova posebno. Vraćamo je u oktobar. Da li će to biti nešto što će biti onako zabeleženo u datumu kao to je to, kao što znamo recimo kad je festival Duvan Čvaraka, ili će opet to biti klizno? Od čega to zavisi? I šta je bolje? Zvuči malo konfuzno, ali opet kažem, bolje da se desi nego da se ne desi. Time smo se vodili ove prethodne skoro dve godine i tako ćemo i nastaviti. Dakle, bilo je vrlo, to je živa stvar, znate, i manifestacije i svi ti dogovori, a posebno kada živite i radite u nekom periodu, vremenskom periodu koji je potpuno nepovoljan za sve, a kamoli za organizaciju nečega. Onda morate se prilagođavati, tako je bilo i sa džezom. Bukvalno smo čekali neki moment kada možemo da računamo na izvođače koje smo hteli. Imali smo užasnih problema, pre svega sa strancima. I to je ona stvar koju ćemo posle da pomenemo. Mnogo me raduje što mislim da ćemo ove godine moći da računamo na izvođače koji ne žive u našoj državi, zato što kada angažujete njih, onda moraju ugovori unapred, moraju avionske karte unapred, znate već kako to funkcioniše. I sada mi nismo znali 7 dana ranije da možemo da zovemo, ne znam sad, da ne pričamo, Vladu Mariću će dođi iz Beograda, mislim, a kamoli da li ćemo dovedemo vi Nikola Jutu ili ne znam, nija, Manu Kačeja. Tako da, tim pre je uspeh veći, ja ga tako doživljam, mislim, skromno gledam na tu priču. Opet smo imali zvezdu svjetskog kalibra, opet smo imali čoveka koji je bio pre, recimo, možda mjeseci i po dana pre nego što je došao u Valjevo, bio na svjetskoj turneji sa Stingom, odnosno na snimanju. Posle toga, da ne pričam za ove neke naše izvođače, a sve to, kao što ste malo pre rekli, u nekoj situaciji kada 7 dana pred ne znate da li će se uopšte da se dogodi. A da ne pričamo o nekom planiranju budžeta i tako dalje. Ali dobro, To se vidi, što se kaže, u rok službi i u hodu. Ide to sve u rok službi, a neko će to jednog dana pohvaliti, nadamo se. Ne mora da pohvali, nema veze. Samo bitno je da pravimo neke dobre stvari u gradu i da pokušamo da to bude što bolje. Da ne pričamo unazad, da, ove godine očekujemo bolji džez nego ikada. I kažem, nadam se i strancima da malo pojačamo priču, u smislu ima nekih par imena koji su onako baš krem de la krem. Mnogo bih voleo da to već ove godine realizujemo, ali moram da vam kažem da smo najbolje ostavili za kraj. Recimo, takva je i koncepcija. I jednog dana kad smo seli, Milan i ja, da onako, ja sam ga, ne mogu da kažem, zamolio, ali nije bilo svejedno i takvog čoveka dogovoriti da, bez obzira što je on Valjevac i što je to sve, bilo je tu raznih priča, ne znam da li se sjećate, u smislu nekih turbulencija, ljudi koji su angažovani oko Jazz Festa. Jako mi je žao zbog toga, iz razloga što je uvek i samo jedan cilj bio, a to je da uradimo najbolje za naš grad, u smislu da naši ljudi koji žive ovde, naravno, i iz okoline, da dođu i da vide tamo nešto što treba da plati mnogo novca da bi otišli, da ne kažem u Beograd, nego da bi otišli da gledaju u, ne znam, u Cirih ili u Beč ili u Montrovo i tako dalje. Tako da, to je poenta priče i takva imena. Nekad smo nesvesni tih stvari šta imamo. I to je tačno. Ali takva imena ćemo imati do kraja na našem Jazz Festu. Idemo ka tome i to će se sigurno desiti. Nenade, koja ti je omiljena pesma od Crvene jabuke? Uf. Sad da uhvatim ovako na bum. Omiljena pesma od Crvene jabuke, možda Vjetar. Dobro. Mnogo volim tu pesmu. Volim dosta pesama od Crvene jabuke. Sad si mi iznenadila pitanjem. Znam. Ali je interesantno i super je, definitivno dopada mi se tvoja emisija u smislu koncepcije, drugačija je, opuštenija je i onako ima, kako bih rekao, interakcije. Interakciju normalno. Pa da, to isto vreme sam rekao. Tako da pričat ćemo i o tome, ali neka to bude Vjetar. Vidjet ćemo koja je vaša omiljena pesma od Crvene jabuke, a mene to posebno raduje. Ja sam imala priliku i da upoznam ekipu. To je bilo slučajno. Moj kolega Miki i ja smo išli na Drinu, na regatu i oni su nastupali, čini mi se, podsjetit će me on kasnije, taj dan. Oni dolaze u Valjevo
Ne znam da li ste to čuli, pretpostavljam da jeste, ali Nena će nam malo više o tome pričati, tako da kada je naš grad u pitanju, odnosno dan grada, Valjevo dobija, pa ja ću reći, najbolju moguću varijantu i malo muzike koja će nam isprati uši od svega onoga što čujemo svakodnevno. Sam lepo to rekla. Ispada kao da smo se dogovarali, da to, ali zaista nismo i hvala ti na tome. Crvena jabuka u ovom trenutku je verovatno, dobro, jedan od najvećih svakako, ali ajde da kažem u dva, tri najveća pop-rock benda iz bivše Jugoslavije koja možete da vidite i dalje aktivna. Za razliku od mnogih. Nažalost, Parni Valjak je po meni bio To sam sad htjela da kažem. Broj jedan. Pa pominjao sam ja to i mislim da nemamo potrebe da sad nešto tu priču da širimo. Mi smo ove godine imali da govorim Parni Valjak za, ne znam da li ste negdje to čuli, pošto mi nismo pričali o tome, dogovore za Tešerske večeri u cilju rehabilitacije nekih prostora na koje računamo, a koje su onako malo zapostavljene bilo u našem gradu, konkretno Kula Nenadovića. Desilo se to što se desilo sa Akijem, ostaje velika žal, to je jedan od ljudi koji je obojio našu mladost, jedan od bendova, najlepša ona osjećanja i emocije koje je izazivao. Na kraju to se neće desiti u Valjevu, nažalost, ali planiramo i razmišljamo o adekvatnim zamenama, ali baš adekvatnim. Jabuka je definitivno jedan od tih koji su u ovom trenutku aktivni, a koji su sigurno među dva, tri, da ne kažem i možda broj jedan, koji nastupaju, dolaze kod nas, tako se pogodilo, dolaze kod nas bukvalno par dana pre velikog beogradskog koncerta. Mislim da su, čini mi se, 26. 5. tako nešto. Kraj je ovog marta u Kombanku u Beogradu. Imat ćemo priliku da vidimo premijerno i aranžmane i listu pesama koja je planirana. Biće sjajno. Mm-hmm. I baš se radujem. E sad, kad, gde, kako, šta? Znači, 20, nedelja? Tako je. Nedelja, 20 časova, Centar za kulturu. U stvari, to je dan našeg grada. Tako. 20. mart. Biće tu raznih nekih dešavanja. Možemo, ajde da kažem, da lepo bi bilo da pomenemo i tu temu. Dakle, od 12. Pa pratimo u svakom slučaju. Tako čitave nedelje ćemo se time i baviti u svakom slučaju. Tako je. Od 12 časova, odnosno u podne, počinjemo sa Svečanom akademijom. Klasika. Tako tradicija. Je. Tradicija. Biće raznih dodjela priznanja. Biće zaista super. Posle toga sledi jedan kulturno-umetnički program koji nećemo propustiti, naravno. I posle toga od 20 časova pomenuti koncert Crvene jabuke. Sve će tog dana biti... Da li je to poklon ili se karte plaćaju? To je poklon, naravno. Sve će biti onako u tom nekom svečanom ambijentu. Tako smo ga i zamislili. Jer bilo je, ja sad vidim da će ozbiljan problem biti kako, sa brojem, sa brojem i kako će ti ljudi da uđu. I vidim po pozivima. Jabuka je samo jednom bila u Valjevu. Čini mi se pre deseta godina. Možda neki je... Ili 14. Ne mogu da se sjetim. 13. 14. Tako nešto. Nešto, I čuo sam baš da je strahovito interesovanje bilo, da je bukvalno bio blokiran grad. Ja nisam bio, da, ja nisam bio na tom koncertu, ali ja sam bio nešto odsutan, ali znam da je bilo strava. Nikad nisu bili u Centru za kulturu. Sve će biti u tom ambijentu svečanom. Malo intimnije. Intimnije, bit će prilagođeni aranžmani, bit će onako jedna više akustična verzija. Akustik, elektrik, ali će akcenat biti na akustičnoj, ipak više verziji koncerta. Mislim da će biti zaista sjajno, ali trudit ćemo se da, što se karata tiče, sada ste pomenuli, 600 ili koliko već, 635, na primjer, je kapacitet našeg Centra za kulturu. Ako, recimo, bude 600 ulaznica pušteno, svi će ići našem kompletan kontingent, tako da kažem, će biti na blagajnama Centra za kulturu i oni koji budu imali najviše strpljenja će uzeti ulaznice. Dakle, sve ulaznice su planirane za naše sugrađane, naravno, bez naplate, dakle, besplatne. I jako mi je drago i radujem se da ćemo moći da im, opet kažem, bez ikakve nadoknade priuštimo jedan takav koncert. Ipak, da biste otišli samo u Beograd, na 26. Ja mislim da je tamo, pa prosječna, ne mislim nego znam, prosječna cijena karte je 3.500 dinara.
u Kombanku, sad normalno lože su iskuplje, idu do 4-4,5, one neke najjeftinije su, ja mislim, oko 2,5, tako nešto. Znači, dve ulaznice puta makar neko gorivo, puta makar kokice ili ne znam, nija čaša piva, pa vi računajte. Tako, eto, imat ćemo priliku da bukvalno premijerno desetak dana, sve to što će biti tamo, će biti besplatno, mislim, besplatno za sugrađane, će biti u našem gradu. Žera je divan i odličan je sagovornik. Ja se nadam da ću za vas uspeti da odradim jedan intervju. To bi me radovalo baš. Nenade, hvala ti najlepše. Ja sam siguran da ćete uspjeti. Ne znam kako, ali javlja mi se. E, dobro. Hvala ti još jednom na izdvojenom vremenu. Mi smo svakako u kontaktu da ispratimo čitavu situaciju, jer smo ovako, neću reći nabacali, ali negdje smo zagrebali površinu šta nas sve čeka da leta. Tako je, puno je tema. Biće i puno i datuma koje nismo datuma, pojedinačno. I tek će ih biti. Želim da verujem. Tek će ih biti i bit će prilike da se družimo. Bilo mi jako ugodno. Hvala na pozivu. Lepo. Uvijek je na vašu televiziju lepo doći, tako da želim ovako i u ovom novom ruhu koji je zaista fantastičan da nastavite u istom ritmu. Hvala još jednom. Dragi moji, čuli ste dakle u nedelju u 20 časova Centar za kulturu, Crvena jabuka, ne treba previše pričati o tome. Obično se kažu za njih da su se mnogi zaljubili iz njihove pesme, a pošto mladi ljudi danas drugačije malo žive nego što se živelo tada u vreme kada su oni bili na vrhuncu popularnosti, želim da što više mladih ljudi dođe na koncert i da se upravo tada zaljube. Preskočili smo dan zaljubljenih, ali Bogu hvala, mi ništa ne ostavljamo, što se kaže, u rupičastom, sve ćemo popuniti, tako da u svakom slučaju kada je kultura u Valjevu pitanju i da i proleće, mislim da se sve budi i da ćemo, da nećemo stizati zapravo na sve događaje, da ispratimo koliko će toga da bude. U svakom slučaju, ova priča se nastavlja, a mi sad idemo na kratku pauzu i naravno vidimo se malo kasnije. Dragi moji, lepota vođenja ove emisije, što imamo interakciju konstantnu sa montažom i režijom i to je jako zabavno. Meni je žao što to nekad ne može da se snimi, da se pusti. Nismo se preplatili na pip, dugme, ali Bože moj, mi sve onako porodično, kako funkcioniše tradicionalna srpska porodica, tako i mi ovdje funkcionišemo. Kako funkcioniše tradicionalna srpska porodica? Pre svakog slavlja, proslave ili bilo čega, prvo se posvađaju, pa onda krenu gdje treba da idu. Normalno, tako je isto i kod nas. U svakom slučaju, vest iz nesvesti, to je poenta, tu smo sad zastali. Dakle, sve ono što možete da vidite na Instagram profilu Zona sumraka, sva boleština i bizarnost koju neko može da smisli, mi smo to prigrlili u našu emisiju i naravno delimo sa vama za one istančanog smisla za humor. Verovatno, koliko posto ljudi, meni je ovo presmešno, ja ovo obožavam. I nadam ti se si nadprosečno inteligentna pre svega, pa eto. Poslije ću ti dam pare za to što si rekla. Ma ne treba. ispod ruke. Da, pa kako? Da, evo, Viori ispod stola, da. Uglavnom, mi smo zaduženi, odnosno ja sam zaista željela da uvrstimo ovu našu rubriku. Dušom si prisvojila njihovu stranicu i sve njihove objave. I sve nekako, mislim, pozvaće me. Prigrlila kao svoje čedo. Da. Sve te vesti su moja deca. Majina deca. Da, pošto sad trenutno imamo tri rubrike, a to su, šta si rekao, vesti iz nesvesti i naravno smešni horoskop. Uvrstit ćemo naravno i jedan muzički sadržaj koji će voditi moja, u stvari ja ću to da vodim, a koleginica Nataša će da peva. Nikakav problem. Možemo organizovati neku tezgu, što se kaže, ide vašar, ja obožavam vašare. Sponzori, javljajte se, ajde, ajmo. Javljajte se, ja mogu da igram eventualno, ako treba. Kako si ono želeo? Mlada igrala na stolove. Tako da. Prestaću više da pričam, krećemo stvarno na zonu. Šta kaže ovdje? Kaže da đavolje je drvo. Kidi salo na prostitut. Pa jadno drvo, vjerovatno čega se sve nagledalo u šumama. Kaže, šumadije. Pazi ovo, molim te, drugi pupak otkriva. Znala sam da ćeš prvo to da vidiš. Da, majke pupa. Mi, znala sam, pupu malenu, da. Šuplje drvo progovorilo. Čudo neviđeno u šumama Šumadije, poludela priroda se ponaša neuračunljivo. Priča i siluje. Pa šta je sve priroda preživela sa da. Ovima da. Što ja dođu da koriste tu prirodu, tako?
Ja moram da ispričam, kad je sve onako neuračunljivo se ponaša, ja mislim, ljudi moji, da je ovo moguće. Sad ću da vam objasnim kako. Preselim se ja u novi stan i imala sam, komšiluk mi je top, ali imali smo jednu gospođu koja je, malo nije, što se kaže, bila svoja. Šta je ona uradila? Tako prijavljivala muziku koje nema i kad nestane struje. I šta se dešava? Dolazi policajac, 16. put na adresu, zbog muzike koje nema. I kaže, ali ja moram da izađem. Ja se izvinjam što ja vas smaram i davim, ali evo pokazat ću vam onaj zapisnik gde kaže komšinica ta tužila komšiju preko puta da je kroz ključaonicu ukrao iskrenu sisivač. I vi posle meni recite da ovo nije moguće. Ljudi još moji, ako je Slobodin usisivač. Slobodin, onaj što čupa parket. Čupa parket, zbriše babinu protezu sa stola, iščupa zavesu. Da, to je taj, sigurno je prošao kroz ključanicu, ja sam ubeđena. Ja isto. Tako da, ljudi moji, ovo je sve moguće. Čuvajte se drveća. Jeste. Siluje. Ne prostituišite se u šumama. Tako je, da. Jer ovi nemaju čime da plate. To je to. Uglavnom, idemo dalje. I ne zovite Gorsku službu za spašavanje, nikako, neće mladi vam pomoći. Gorani i oni mogu da... budu silovani. Jao, vidi. Evo ti. E, ovo meni treba. Vidoviti Raša, prorok i Božji čovjek iz Novoga Sada. Iz Novoga Sada, namjerno sam rekla. Dobro. Proriče sudbinu. Iz zenica vaših očiju skida čini crnu magiju, baca kletve, priziva mrtve. Zna, može i hoće. Ovo zna, može i hoće, podsjeća me na... jednu brže, jače, bolje. Političku kampanju. Prošle godine, da. E pa Rašo, svaka čast, ali vidiš ti, ja ne znam su ovo Rašine oči, malo bi je, što se kaže, razrok. Pa jeste, što bi se reklo, jedno gleda u Smederevo, drugo u Niš. Tako da, ali to znači da Raša vidi sve. Da, 360 stepeni. Ne treba mu treći oko, moja Nataša, Raša sve vidi, ljudi moji. Ne znam, kontakt, telefon, dole vidite, javlja se na WhatsApp. Tako da, ukoliko želite da prizovete, jel... mrtve, da bacite kletvu, skidate čini crnu magiju, a Raša iz Novoga Sada. Raša iz Novoga Sada doći će vam vjerovatno na adresu pozivom na broj telefona koji je zamagljen. Da, jer, znate, ovo ipak... Da, nećemo da promovišemo previše. Nećemo. Vidjela se njegova platio, fotografija. Ali on vjerovatno i sad zna da mi pričamo o njemu. 100%. Tako je. Sigurno nas Raša prati. A mogu da primetim i da ima mnogo kvalitetniju kosu, da ne kažem vlasi, od tvoje i moje. Da, izgleda kao onaj lepi iz oblaka. Jeste. E, dobro. Jel imamo još nešto? Da vidimo. Oho! Srbi će poludeti. Šta vidovnjaci predviđaju za Srbiju i svet u 2022. godini? E, ovo i mene zanima. Čekaj, Nataša, kako Srbi će poludeti? Mi smo već ludi rođeni. Pa mi smo ludi, pa zato ti kažem, baš me zanima šta su ovdje naveli. Ajde vidimo. Pitali smo najpoznatije srpske astrologe, proroke i bele magove. Šta čeka Srbiju u sljedećoj godini? Biće suše i zemljotresa, dobro, to nam nije ništa novo. Dobro. Pa će narod poludeti. Predsjednik Vučić će otvoriti još 17 fabrika po Srbiji, a izgradit će se čak 5 novih bolnica. Umreće jedna poznata folk pevačica od side. Mm-hmm. Pa tačno će poludeti jer će znati da imaju gdje da se leče i gdje da rade. Ovako su možda mogli da se vade na to. Nema posla pa se razboleo, a nema gdje da se leči. Eto ti. Tako da, dragi moji, nisu ovo toliko loše vesti kao što izgledaju. Mislim, kao što zvuče i kao što možete da pročitate. U svakom slučaju, topić. Da. E sad, dragi moji, to je bilo to što se tiče naše rubrike Vesti iz nesvesti, a sada idemo malo astralno. Idemo kod Nataše. Belog maga. Belog maga Nataše, astrologa poznatog i svašta nešto još. Idemo da vidimo šta nam je spremila. Javlja mi se da ćete poludeti sad od ovog horoskopa koji ćemo vam pročitati. Ajde, Nataša, krenimo od tebi omiljenog znaka, ovna. Idemo. Dragi moji, slatki ovnići, da vidimo šta kaže posao. Kako je krenulo, bit će najgora godina. Upokojite se onda odmah, šta da vam kažem. Sami lezite. Jeste, lezite sami. Zakopajte se. Jeste. Zdravlje, bol u glavi, ne brinite ništa, i zub boli kad je šupalj. Oho. Svira vetrometina ti... kroz prozor, sam htjela reći, kroz glavu. Ja vidiš da te puštam, ne komentarišam ovdje. Ma ne, uopšte, nema potrebe, evo ja ću sve sama. Mm-hmm. Što se tiče ljubavi, dragi ovnovi, alergični ste na partnera, a ne na mačiju dlaku.
Prema tome, znači, nemojte džabe mačke izbacivati iz kuće. Izbacite partnera. Tako je. Pređimo na vagu. Idemo vagice. Kaže ovako, spletkarenje u toku kada je posao u pitanju ili što bi složne braće rekli, Minsko polje u toku. Ja ne znam jeste li gledali tu fenomenalnu seriju koju je meni otkrio moj kolega Miki. Uživala sam i opet ću da gledam, ali onu prvu verziju. Kaže, zdravlje preporučuje se preventivni pregled prostate. Dobro. Drage vage, izvagajte i idite na pregled prostate. Da, prostatirajte se. Prostatirajte se. I kaže, ljubav, smeši se poznanstvo na društvenoj mreži. Hej, čao, lepa si poz. Lepa si poz. I nam, i onaj kao što nam ide. Čao, čao slatkišu. Ne, gde ne. Ti je papirić iz kog si ispala, bombonice? Anđele, gde su ti krila? I ostale radosti, ako izuzmemo Turke, koji šalju svoje polne organe. Ali oni su postustali, što se kaže, nema Wi-Fi-a. Nema Wi-Fi. Idemo dalje. Da vidimo, bik, posao. Prespavajte radnu nedelju. Top. Ovo je i savjet. Vrh. Ja bih voljela da mi ovako horoskop kaže. Sigurno bih poslušala. Zdravlje. Doživjeli ste kofeinski šok. To dakle, sam ja. Previše piju kafe na radnom mestu. Sigurno. Ljubav. Ništa vam ne vredi, promašili ste sve planete. Nije današnji horoskop pozitivno okrenut uopšte ni bikovima. Izgleda. Svim ovim rogativim životinjama. Ko ima rogove, vidjet ćemo šta je kod mene. Idemo dalje. Kaže, Škorpija, posao, problemi sa suprotnim taborom zelenaša. Da vidimo ko je dolazi jači. Dolazi do sukoba svetova. Tako je. Ili što bi rekli popularni, ajde da ga merimo. Ajde. Izađi mi na crtu. Izađi mi na crtu, mm-hmm. Tako je. Kaže, zdravlje osipu u očima na nervnoj bazi. Popularna alergijica. Alergijica, očito kad se sekirate, da. Mm. I kaže, ljubav, pomračenje sunca, uma, svega. Ima ona pesma. Hej, da li je to pomračenje sunca? Ili to tuga kuca? Nijedan dan ne može da prođe u miru, ne. Od tvoga do moga srca. Hajde da se uozbiljimo. Dragi moji blizanci, posao. Vi to lagano oduvate. Lagano. Koleginica moja je čist primjer, dakle lagano oduvate posao. Zdravlje, pomračenje uma u toku. Evo i tebi se pomračilo malo. Dakle, meni Minsko polje i pomračenje u toku. Jeste. Ljubav, tesna duša, tesna koža. Jao, slušala je malo pre pesmu. Sa živcima sam davno loša. Ne, njoj samo treba pustiti muziku i ona će svega da će setiti. Da, ja ću biti inspirisana. Jesi pročitala za blizanicu? Jesam. Hvala lepo. Nastavite. Strelac, posao, problemi sa dokumentima, možda vam oduzmu licencu. Ili neki zdravlje, dokumenat. Dokumenat. Gde je pečat? Gde je pečat? Gde? Kaže ovako, zdravlje, pomešali ste pilule, ovo se vama, koliko ja vidim, često dešava i kaže, ljubav, u minus fazi ste. U minus fazi budem ja uglavnom. Prebacite da uvodite. Molim vas. Kad me ljubav napravi budalom. Prepisala. Hoćeš prvo da ti pročitam ljubav? Ajde, da... ajde. Nekde. Evo, dragi rakovi, za vas i za mene, kaže, oho, nova romansa na pomolu početkom leta. Smeši mi se jun, juli, avgust. Molim kadar samo na mene. Samo da ne bude u oktobru venčanica. Molim vas. Molim vas. Uj Boga. Svima da nam zvane. Hoćeš da kažeš da sam ja u nekoj krizi? Ne, da mam posla. Ostavit ćemo da ide Kajron s natim brojem telefona. Voli crne momke sa bradom, nekim očima, pogledom. Ali ne nekim. Moraju da peru veš od ali ne moraju da tri mašine. Ne moraju. Tri mašine, ne. Ona to sama radi. Ajde, posao, rak. Budite mudri, inače pojedoše vas problemi. Šta ćete? Izjedate. Džabe, mi to sve sa emocijom. I probleme, Bože, i posao, sve se unosimo tako. Katastrofa, nije ni čudo što sam luda. Zdravlje, stigla vas je depresija. Ma kakva depresija, to je samo sebi da onako, zašto je mnogo full ljubavni horoskop, sad kao depresija, pazi bogat. Idemo dalje. Jarac kaže ovako, posao, mogući konflikti i manja koškanja. Ovo je blizanac. Zdravlje, ne radi vas droga zbog upale sinusa. Ne vučete dobro. Ili zapušilo. Zapušilo. Odvodne cevi.
i kaže, Ljuba, pomeštali ste krevete sa komšijom. Nadam se da vam nije zapao komšija umjesto komšine žene. Ajmo dalje. Da vidimo. Lav. Posao. Premetačina na radnom mestu. Što se tiče zdravlja, u glavi imate samo kanap koji vam drži uši. I to je to. Što se tiče ljubavi, povratak bivše ljubavi. Vašem bivšem drugu. Dobro, idemo dalje, kaže Vodolija. Posao pod pad koncentracije od previše mišljenja na babino zdravlje. Mnogo su se opteretili babinim kukom polomljenim. Kukom, da. To je kad se bivši javi, ne zna kako, pa kaže kako ti je babi noga. Kako ti je babi noga. Zdravlje, niste debeli, vi ste slani. Da, znači smanjite so, to skuplja vodu. I kaže, ljubav, varava sa koleginicom, radite u istoj firmi. Jo, zamisli to. Užas. Stvarno je užas. I onda vam se tamo smeju kao, ja evo ga biti onaj, malo premu bivša bila tamo sa njim. Strašno, katastrofa. Zamisli, užas. Prolaziš negdje, ono to olajavaju. Da vidimo devica, posao. Plate ima više nego seksa, jednom godišnje. Lepo. Pa, u skladu sa horoskopom. Zdravlje. Niste sposobni ni vojni rok da odslužite. Mm-hmm. Ljubav, drage device. Devica u horoskopu, devica bukvalno u životu i svi vas odbacuju i niko vas neće. A najskuplji ste. I za kraj, naravno, ribe, kaže, posao zovu vas preletač, verovatno ste u nekoj stranci. Mora da. Kaže, zdravlje, boli vas zlatan zub. Dakle, uspjeli ste i karijes da nabacite na zlatan zub ili nije bio zlatan? Možda nije bio zlatan. I ljubav, da nemate uši, smjeli biste se oko glave, tako da lepe stvari napokon za naše ribice. A, dragi moji, nama ostaje da odjavimo emisiju i da, naravno, pomenemo naše sponzore. U pitanju je Sunčana dolina, salon prelepog namještaja. Možete da izaberete nešto lepo za sebe, za svoj poslovni prostor, za svoj dom. I sve je uvoz iz Indije, puno drvo ili kako bi oni šverceri rekli, znači full priča. Full priča, znači prijatelju, nema da misliš, to ti je to. Top stvar. Top stvar. Vjeruj mi.